U okviru festivala Kulturnatura u petak 5. jula kraj vodopada u Gostilju nastupio je Zemunski kamerni orkestar, koji je izvodio kompozicije svetskih autora klasične muzike, poznatu filmsku i tradicionalnu srpsku muziku. Organizator festivala je Kulturni centar Zlatibor Čajetina pod pokroviteljstvom opštine Čajetina. Kulturnatura je prva ideja Kulturnog centra Zlatibor, ali smo čekali vremenske uslove da se ostvari. Ceo koncept je Kulturnatura ili kultura natura, kultura u prirodi. Svedoci smo da Zlatibor danas svi kritikuju zbog neke prevelike gradnje i neke preizgrađenosti u samom centru, a mi smo želeli da pokažemo kao najveće lokal patriote da Zlatibor nije samo taj centar zbog koga nam zaista najviše turista i dolazi i da iz najlepšeg ugla prirodnog i kulturnog prikažemo lepotu ove planine i da ljudi požele što češće da dođu na ova mesta, a tu će ih dovesti ovakva muzika kao večeras u Gostilju. Ljubitelji klasične muzike uživali su u izvedbi orkestra pod dirigentskom palicom Đorđa Stankovića. Veče je otvoreno valcerom Cveća Čajkovskog, a u nastavku su se ređali Šumanovo sanjarenje, Milojevićevo srpsko kolo, Niška banja i mnogi drugi. Ja lično jako imam potrebu da uz neku vodu boravim, radim i uopšte mi često priređujemo koncerte i na Zemunskom keju jer Dunav je tu onako prelepo u svojoj širini i prosto nam je voda uvek inspiracija. Tako da kad smo došli ovde, znao sam da ovaj huk koji je kontinuirano prisutan kao šum, kao zvuk, ali videli ste sami i publika i nama, prosto ništa nije smetalo. Kao da je pisan još za partituru i vodopad. Prvo kad smo krenuli da se spuštamo, mislili smo, jo Bože, ko će, da li će neki slučajni prolaznik. Ja sam se malo i šalio, pa sam setio one pesmice Zakleo se bumbar. Pa ko će nas slušati? Ni zeka, ni jaga, ni koza, ni vore. Rekao, pa bar će neko valjda od tih nekih šumskih bića doći. Međutim, odjednom kako se približavao vreme početka koncerta, silaze neke grupe naroda, silaze i shvatim, bit će ovo ozbiljan auditorijum. Ovaj koncert, prema rečima predsjednika mesne zajednice Gostilje, od velikog je značaja za Zlatiborsko selo i još jedan korak ka ostvarenju titule u konkurenciji za najlepše svetsko selo.